Vrlo aktuelno pitanje. Mi sada smo ušli u jednu, ja bih rekla, prilično šizoidnu situaciju gde opet traje neka špijunomanija kao za vreme onog u Balkanskom špijunu, bukvalno možemo da gledamo. Znate šta, verovatno svuda ima raznih špijuna, ja to mislim, nemamo načina kako to da utvrdimo, ali mislim da mnogo više ima zapadnih špijuna, posebno ako znamo da Zapad finansira recimo oni tako zovu sprečavanje malignog uticaja Rusije, pa bih volila da znam ko prima taj novac, pošto je evidentirano da je dato ne znam koliko 500 miliona recimo za poslednjih par godina. A sa druge strane, poznato je da Rusija ne finansira strane organizacije, institucije i tako dalje, tako da, realno gledano, ako govorimo o nekim dokazima, mislim da ovi koji postavljaju pitanje ruskih agenata su mnogo pozvaniji da odgovore na pitanje gde su, gde je novac iz američkog budžeta za sprečavanje malignog ruskog uticaja. Odatle mislim i da su iznikli ti špijuni ruski.